Nakon svađe između Miljane Kulića, Nenada Macanovića, Bebice i Teodore Delić nije došlo do okončanja sukoba. Zbog toga je obezbeđenje odmah reagovalo i dobilo naredbu velikog šefa da Delićeva hitno bude kažnjena i odvedena u zatvor. Nije ona išla, neću ni ja da idem, rekla je Teodora. Zbog čega bre da ide u zatvor? Zbog čega? Upitao je Bebica. Neće da ide u zatvor, ja kažem da neće da ide, rekao je Nenad. U hotel hoću. Nije ona išla, neću ni ja, rekla je Delićeva. Neka ide, pusti je, rekao je Mića. Neka ide u hotel da spava, a ja ću izaći iz hotela, rekao je Bebica. U zatvor neće, idemo ili napolje, a u zatvor neće da ide, rekao je Nenad. Pa da na silu folira se, rekla je Teodora. Neće ići u zatvor, možemo samo napolje, znači nas dvoje idemo napolje i to je to, rekao je Nenad.